Ono što je možda najinteresantnije za ovu konferenciju novinara je da kažem opšteno o radu Ministarstva za rad, odnosno Inspektorata za rad. Naime, ono što se pokazalo zaista delotvornim jeste rotacije inspektora iz jednog okruga u drugi okrug. U subotu 6. juna je do sada u poslednjih godinu dana izvedena i možda i najveća akcija rada na crno. Naime, više od 100 inspektora rada iz cele Srbije je u subotu od negde 8 sati ujutru do 8 uveče vršilo kontrolu rada na crno, pre svega na zaista velikim gradilištima u Beogradu na dve lokacije gde je ukupno bilo više od 70 inspektora, kao i kontrole u velikim tržnim centrima i ugostiteljskim objektima i na splavovima. Kontrola u ugostiteljskim objektima i na splavovima vršena je uz asistenciju policije, kao i kontrola na gradilištima. Ono što je interesantno je da smo prilikom tih nadzora izvršili preko 450 nadzora, gde je obuhvaćeno 1205 lica koje smo kontrolisali i 241 lice je radilo na crno, odnosno nisu imali zaključene ugovor o radu i nisu bili prijavljeni na obavezno socijalno osiguranje. To je znači negde oko 20% od ukupnog broja lica koje smo zatekli da rade na crno. I u narednom periodu, s obzirom i na ovo lepo vreme, s obzirom da je građevinska sezona, s obzirom i da ide raspust, Inspektorat za rad će posebnu pažnju posvetiti kontroli i rotaciji inspektora na gradilištima i ugostiteljskim objektima. Ono što je možda takođe interesantno je da je prošle nedelje su ovde u Pirotu na par gradilišta dolazile kolege iz Zaječara, iz Kruševca, tako da ovaj sistem rotacije je pokazao da je zaista delotvoran i tendencija je da se i dalje nastavi sa takvim vrstama kontrola.